Меня зовут Софья Мадина. Я приехала из России, из Владивостока. Почела сам да играм тенис с 7 година. Владивосток. У преводу Владар Истока. Удален од Београда 8128 км. Та разделена се прелази само са добрим разлогом. У Србији сам већ 3 година. Српски језик сам брзо научила, ни било баш тешко, за 2 месеца можда, већ сам могла да причам. Недостали дом? Навикла сам већ да будем далеко од кући. Софија је још у Русији правила добре резултате. Osvajala je trofeje u Primorskoj pokrajini, ali i kasnije, po dolazku u Srbiju, pobeđivala na snažnim turnirima. Sofija igra agresivan tenis, voli da napada i odgovaraju joj brzi tereni. Ja ljublju igrati agresivni tenis, ljublju napadati, oče ljublju igrati s ljotu, volim da pobeđam. Volim bi da igram kao Serena Williams, ali malo je teško. Kada bi mogla da od svake tenisarke posudi po neki udarac, kako bi to izgledalo? Od Serene Williams uzela bih servis, od Suarez Navarro backhand. Ne igram backhand s jednom rukom, ali volila bih. Forehand bih uzela od Muguruze. Promenila bi da igram više sa mozgom, da igram pametnije. Da znam koju loptu mogu da napadnem, koju ne mogu, koju bi trebalo samo da vratim. Ali često se dešava da ono što ne treba ja zabijem. Svi stranci u Srbiji hvale hranu, ali često nedostaje neki domaći specijalitet, nešto što mama najbolje pravi. Volela bi da bude ovde borš. To je kao ruska čorba. To pelmeni. To je testo unutra meso i to se kuva i pelmeni. Iz srpske kuhinje volim pleskavicu, volim ćevapi. Svi mladi teniseri sanjaju da podiže pehare sa najvećih turnira. Šta sanja Sofija? Volio bih da osvojim Wimbledon, da bude to moj prvi Grand Slam turnir osvojen. Na travi volim da igram, ali nije baš nešto. Ali volim taj turnir. Sofija Madina, ruski talent na brušenju u Srbiji.